Izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i MSAT 17. Dragoslav Pavlović novi je gradonačelnik Niša. Odbornici iz Skupštine grada izabrali su ga kasno noćas, odnosno rano jutros na maratonskoj sednici koja je trajala više od 18 sati. Pavlović je bio prvi na listi koalicije oko SNS-a i poznat je niškoj javnosti kao funkcioner javnih preduzeća. Kako je prošla sednica, ali i šta sledi nakon nje, opširnije Branislava Jovanović. Niš je jutros u 4:30 dobio novog gradonačelnika i to na maratonskoj konstitutivnoj sednici Skupštine grada Niša koja je trajala više od 18 sati. Počela je 12. avgusta u 10 ujutru, a završila se narednog dana. Obeležile su je burne rasprave odbornika opozicije sa odbornicima Srpske napredne stranke i njihovim koalicionim partnerima. Na kraju je sa 31 glasom za gradonačelnika izabran Dragoslav Pavlović iz redova Srpske napredne stranke, dok 30 odbornika iz opozicije nije glasalo za ovaj predlog. Oni su prazne listiće ostavljali pored glasačke kutije. U gradu u kojem su rođeni moji preci, u kojem sam ja rođen, dao sam reč da ću dužnost koja me očekuje vršiti odgovorno i časno, da ću se sa dužnim poštovanjem odnositi prema svakom građaninu, da će mi svaki problem naših sugrađana biti važan, da se neću oglušiti o pozive onih kojima je pomoć neophodna, niti ostati nem na dešavanja koja su od važnosti za budućnost grada. Obaveza je gradonačelnika da se kao dobar domaćin stara o bezbednosti i stabilnosti, miru i prosperitetu, razvojnim projektima i boljem životu svojih sugrađana. Pred Gospodom dajem svoju reč, neka mi Gospod Bog da snage. Živeo Niš, živela Srbija. Noćas je izabran i zamenik gradonačelnika kao i 9 članova gradskog veća. Jedan od njih je i aktuelni direktor Aerodroma Srbije Mihajlo Zdravković. Verujem da ćemo svi zajedno postići neke rezultate i pomoći da je kao tim celo gradsko veće, ne samo gradonačelnik, damo jedan maksimum i da ovaj grad dobije neke nove, veće investicije, veće projekte. Odbornici opozicije, kojih u novom sazivu ima 30 iz nekoliko partija i pokreta, tokom trajanja sednice osporavali su zakonitosti po svim tačkama dnevnog reda. Pre svega nastao problem zbog nepoštovanja zakona u pogledu odluke o potvrđivanju mandata koja po zakonu mora da bude doneta u skladu sa izveštajem verifikacione komisije. Obzirom da verifikaciona komisija, u čiji sam član bila, nije htela i donala jednoglasnu odluku o potvrđivanju mandata 60 odbornika, dok za Tihomira Perića nismo verifikovali mandat. Zbog toga će pravni timovi opozicije napisati žalbe i inicijative protiv svih odluka koje su na konstitutivnoj sednici donete, a uložit će ih višem i Ustavnom sudu. U narednih nekoliko dana očekuje se i primopredaja dužnosti gradonačelnika. Branislava Jovanović, Blic televizija.